probat ćemo to i sada da učinimo, ali ajmo prvo do štanda osnovne škole Danilo Kiš i da vidimo malo kuvarčiće. Tako je, Žiko, ja sam već na štandu osnovne škole Danilo Kiš. Pozvaću Irinu da mi se približi kako bismo predstavile ovaj njihov kuvarčić. Učenici osnovne škole Beogradske Danilo Kiš su osmislili ovako nešto. Reci mi, šta je zapravo kuvarčić? Videla sam da ima raznoraznih recepata. Pa, u pitanju je gastronomski vodič kroz Srbiju koji su sastavili učenici 7. razreda osnovne škole Danilo Kiš uz pomoć prebratih nastavnika geografije, istorije, likovnog srpskog jezika, informatike i tehničkog. Projekat su podržali Ministarstvo obrazovanja i Univer Export. Dobro. Jednostavni su recepti, pravi tradicionalni srpski. Videla sam proja, pita gužvara, što imamo i ovde danas na stolu. Da, možete probati, naravno. A vidim da imamo i suvenir u vidu ovog stalka za salvete. Sve ste to sami? Sami, da, naravno. Sami pravili. Proju jeste sami pravili po ovom vašem receptu iz Kovarčića? Divno. Znači, polako ulazite i u te kulinarske vode, iako ste vrlo mladi, 7. razred, je li tako? Da, u pitanju je 7. razred. Svi vas, drugari, verujem, gledaju, tako da mašemo drugarima, a u ovom kuvarčiću ima i sireva, s obzirom da se pravi proja i pita gužvara. Ovde na Avali je u toku festival sira.